Shopa. Mi se vraćamo na razgovor sa našom i vašom gošćom, Milicom Milosavljević-Dugalić, etnopevačica, ponovo to apostrofiram i ponovo to podvlačim, iako tema za naš razgovor jeste reality show program u kojem se učestvovala. Učestvice za druge. Da, tako te potpisuju u poslednje vreme, već smo rekli šta mislimo o tome. Da. Hajde da mi kažeš, zaista pitanje koje moram da ti postavim, jeste da li bi prolazite nekakve psihotestove pre ulaska u reality show program? Jel neko pregleda te ljude? Jel svi dobiju sertifikat da su okej, da mogu da uđu? Da, svi smo okej. Zdravstveno, znači ako si na nekakvoj terapiji i dalje koristiš tu terapiju, produkcija zna, se to na tvoj listi nalazi to. Ako si bolestan, pomognu ti u određenim momentima, a psiholozi da oni odlučuju o tome da li ste... I što su rekli, svi ste okej, svi mogu doći? Naravno, svi ste okej, svi imate svoje određene profile, svi ćete ući unutra za odobrenje produkcije i to je to. Uđeš sav srećan, potpisao si ugovor, dobio si honorar, mnogi su ušli i bez honorara da bi promovisali sebe. Jednostavno, za mene je motiv bio honorar pre svega i široka prepoznatljivost. Da, to si mi rekla, da je jedan od svojih osnovnih motiva činjenica da želiš da postaneš poznata po onome čime se baviš, a to je etnomuzika. Naravno. I sve ono što stoji iza tvog 20-godišnjeg rada, pa i više od toga. Pada mi na pamet činjenica da recimo tebe nikad nisu pozvali u određene TV formate u kojima postoji onaj stručni žiri, pa se tu kao nešto ocenjuje ko dobro peva, ko ne peva i tako dalje. Recimo, ne znam koliko si to imala prilike da ispratiš, u jednom trenutku je Boki Milošević rekao da svi ti ljudi koji sede u tom žiriju su bagra. Šta ti misliš o tome? Pa ja ne mislim da su ti ljudi bagra. Ti ljudi možda nisu na tom muzičkom obrazovanju kao što je gospodin Boki. Gospodin Boki je persona par excellence. To je potpuno njegovim delom, radom, trudom, školovanjem stoji. Ali ti koji žiriraju, različiti ljudi glasaju, različite kategorije ljudi, obrazovanja, socijalnog porekla, svega nečega. I ti ljudi moraju da imaju svoje predstavnike u žiriju. Kako to da tebe nikad nisu pozvali? Pa nisu me pozvali. Evo, na primjer, postoji na jednoj televiziji jedan format gde nikada nije kasno da se peva i da budeš ono što ti u stvari jesi. Obično se pojavljaju ljudi koji su svoju mladost potrošili na taj način što su pevali, pa su određenom igrom slučaja u životu prekinuli sa pevanjem i onda nastavili da sebe predstavljaju narodu i onda razgovarajući sa idejnim tvorcem te emisije, sa gospodinom Jakšićem, rekla sam gospodin Jakšić, zbog čega ja nisam u tom žiriju, a ova se bavi time tu je, ovaj se bavi time tu je, ovaj se bavi time, svake nedelje jedna druga garnitura ljudi koji ocenjuju, koji procenjuju, osim vas koji ste konstanta. On je mene rekao, a kaže, znate što, gospođo Milice, ja znam za vas, znaju mnogi za vas, znamo koliko dobro pevate, znamo koliko ste kvalitetan čovek, ali niste popularni, šta da vam kažem. I onda Milica odlučila. I onda u jednom određenom momentu mene Pink produkcija pozove, produkcija, gospođa Mitrović i kaže, da li biste vi došli na razgovor, ja dođem na razgovor i istog dana potpišem ugovor jer mi je odgovarao i honorar, odgovarala mi je i koncepcija, pročitala sam sve to što piše u tom nekom velikom ugovoru. Ok, i sada smo došli do ovog momenta u kome se to rekla sam super, ja sam rekla super, idem super. Ili dalje super? Sada, posle svega? Pa i dalje je najbolje. Zašto je najbolje? Zbog toga što me svuda prepoznaju. Došla si do onoga do čega si htela, da, to je to? Da, da, sada više nisam vi. Ja sam u zadruzi bila gospođa Milica i jedina ostala gospođa Milica jer sam bila dosledna sebi i svojim principima. Ok, to si nam rekla, što hoću da te pitam, da ne trošimo sada reći na to šta mislimo o reality show programima, negde to svi znamo, ali oni imaju ogromno uticaj na stanovništvo, na decu posebno. Kako da ne? I se osjećaš odgovornim zbog toga? Kako da ne? Ljudi žive sa mnom. Svi oni koji mi prilaze, nisam doživjela negativnost. Možda par njih u odnosu na moje reagovanje na negativne pojave određenih mladih ljudi u reality programu. Ja sam ih kritikovala i rekla sam da to što oni rade ne valja. Ne valja zbog njih.
Ne valja zbog toga što to nisu oni. Ne valja zbog toga što su tvrdoglavi ili zbog toga što su sujetni. Da treba da prevaziđu te neke stvari, da stanu na svoje noge, da razmisle svojom glavom, da ne misle tuđim glavama. I zbog toga što postoji nešto što se zove stvaran život, a taj život se odvija iza kulisa, iza zadruge, iza imanja, iza Lisovića. Znači, trebam da odem i da, treba da odem da budem čovek, jer čovek čoveku treba biti čovek, a ne da bude čovek čoveku vuk, a u zadruzi smo pokazali da je čovek čoveku vuk. Dobro, to je jedan specifičan zverenjak, to je očigledno. Međutim, pretpostavljam da misliš da si uspela u tome, da ostaneš ono što suštinski jesi, ono što mi znamo o tebi, oni koji te poznaju u privatnom životu, a to je da si jedna normalna, pristojna i kulturna osoba, jel tako? E sad, šta me interesuje? Ko ulazi u reality show programe? Ti si nam rekla svoj motiv. Kako ti se na kraju čini, vidim da ta španska serija, taj ljubavni trougao, na kraju pobeđuje ta mučena žena i ona je tako je dobila te neke nagrade. Postavlja se takođe i pitanje, ako neko koji je izložio celokupnoj javnosti, svoju intimu, za to dobije te nagrade koje je dobio, o kojima drugi mogu samo da sanjaju, jer su nam plate takve kakve jesu, da li je to šamar svim ljudima koji su pristojni? Generalno da. Generalno da. Sa ovog stanovišta. Jer onaj tamo neki i deseti, on se muči, on stvara, on uči, on se trudi, roditelji ulažu u njega, ti ulažu u sebe, ti želiš da postaneš neko, ti postaneš validan građanin ove zajednice, ti si koristan član, ti si karika u lancu. I onda uđeš tamo negde nešto i shvatiš da ti to sve jesi tamo negde, a ovde si nešto drugo. A šta si to nešto drugo? Da li to ti u stvari nosiš u podsvesti? Da li si ti to negde u mladosti, u detinjstvu, u mlađoj adolescenciji guro? Da li si bio zlostavljan ili nisi bio zlostavljan? Da li si to sakrio? Koliko si krio od sebe, koliko si sakrio od drugih i koliko je to doživjelo ekspanziju onda kada si 24/7 mesecima bio zatvoren bez ikakvih dodira sa spoljašnjim svetom? Ne razumela. Ostalo mi je još jako malo vremena, ti ćeš to najbolje razumeti kao čovjek koji je radio na televiziji, znaš koliko je vremena na televiziji ograničeno. Za kraj, da li misliš da je zaslužena ova pobeda koja se dogodila? Vidim da je nacija bila egzaltirana činjenicom da je pobedila ta žena koja je pobedila i očigledno, ja ne znam, nisam gledala pa ne mogu da prokomentarišem da li je to realno, nije realno. Što ti kažeš, je li ona bila tvoj favorit? Pa evo ovako, jeste naravno, bračni par, jedan bračni drug uđe u zadrugu, zaljubi se u devojku ili se devojka zaljubi u njega ili ga tipu ili bilo šta nešto. Imaju intimne odnose pred 5 miliona ljudi. Gospođa kući posmatra koja ga je ispratila, poljubila, zagrlila i čvrsto stegla. Budi dobar i pevaj. I onda šta? On tamo negde nešto živi drugi neki život. A onda se ona potrudi, jer bi se i ja potrudila da se borim za čoveka koga volim, koji je moj čovek. Ušla bih kroz mišju rupu, kroz ključaonicu, preskočila bih zid. Da bih došla do njega, da ga osvestim, da mu kažem, alo, ja sam tvoja ljubav, ja sam tvoja žena, ja sam čovek za tebe, sve ovo ostalo je iluzija. Ja sam uvek bila za to da se poštuje šta? Da se poštuje tradicija, da se poštuje zakon, da se poštuje brak, da se poštuje u osnovi savremene socijalizacije i savremenog društva. To je to. I ja sam poštovala i navijala zašta? Za sve ono što je zakonom obeleženo. Što je ljubavlju stvoreno. Što je ljubavlju stvoreno, što je pred Bogom odrađeno, što postoji kao energija između dva bića, između muškarca i žena. Dobro ti ide ovo, kada razgovaraš sa nekim da mu ne dozvoliš da govori i očigledno je to iskustvo iz prijavati što je problema. Da se ja pričam ili dozvolim da se čuje neko drugi. Ja izvinjavam. Ne, ništa, nije problem. Šta hoću da ti kažem? Postoji nešto što je iznad zakona, a to je moral. To je taj neki moralni zakon koji preteče svih zakona. Dakle, moralna norma je nešto što je usađeno u sve nas. Znaš, rodiš se pa odrastaš u nekom okruženju, pa te mama i tata uče šta je dobro, pa ti kasnije sam dolaziš do zaključka. To o čemu ti pričaš, sasvim je sigurno situacija u kojoj neko procenjuje sopstvene perspektive koliko je vredno da se boriš za neku ljubav ili za nekoga sa kim želiš da budeš. Ali to je već neka druga priča. Puno ti hvala što si bila gost ovoga jutra. Nešto, pobednica je bila žrtva. Zašto? Zbog toga što je moralna žena, supruga, i posmatrala sve vreme preko puta sebe, ne dajući ljudima da vide koliko je povređena, a onda je to izašlo iz nje. Izašlo je, a narod
voli, narod se podelio na jedne i na druge. Ovi podržavaju ljubav koja je stečena tamo na realitiju, a ovi podržavaju tradicionalnu vezu, ljubav, brak, porodicu i sve to nešto što čini savremeno društvo. Apsolutno shvatila sve. Zvaću tu jednu posebnu emisiju koju će za teme imati moral. Pričat ćemo o tome. Hvala. Naravno, uvijek spremno. Hvala i vama što ste me pozvali. Idemo na reklame pa nastavimo dalje.